ubijene, to su zapravo liftaši, jer su plastenici dugi, ovaj je konkretno kao i svih dug 120 metara. I da bi obezbedili provetravanje vazduha, oni na svakih 40 metara imaju te liftaše. Unutra je mali. So you can eat, yeah? It's fresh, clean, red to eat. Evo kako radi jedan od nemačkih kraljeva jagoda. Po 7 evra će već sutra prodavati jagode iz prethodnog plastenika, a ovaj će doći nešto kasnije na red. E, dosta vam je za danas bilo rada. Rekli ste mi da sad krećete negde, ste završili za ovu nedelju. Ajde da počnemo s leve strane. Marko, je li tako beše? Da, Marko. Odakle si, Marko? Iz Kladova. Kad si došao ovde? U subotu, prošle nedelje. I kakav je utisak za početak? Nije loš. Šta si radio ovih dana? Cepo drva. Uglavnom to, jel? Da. A montaža plastenika, je li bilo to? Pa radili smo nešto sitno. Kad počinjete nešto ozbiljnije na tome da radite? Trebalo bi do sutra. I šta očekuješ? Koliko ostaješ ovde? Nadam se što duže. Aha, koliko je dogovor za početak? 3 meseca. Kakvi su uslovi za rad ovde? Pa dobro. Smeštaj imate obezbeđen? Smeštaj, hranu nemamo. Kako se snalazite za hranu? Kupujemo sami. Koliko vas ima ovde? 8. Dakle, ste vi... Kladovo? Isto Kladovo, tvoja grupa je u stvari iz Kladova, jel? Kladovo, dečko iz Zaječara. A, ima i Zaječar. Kako se ti zoveš? Saša. Saša, kakav je tvoj utisak za ovu prvu nedelju? Pa dobro, upoznavanje sa radom, sa poslom, kako šta gde ide. Marko je radio na drvima, ja sam više bio na tim plastenicima. Šta se zapravo radi za tim plastenicima? Pa, evo, kao što vidiš, znači, montaža celog ovog skeleta, držača, motora za podizanje i ventilaciju. Jeste uradili jedan kompletan? Juče smo otprilike negde na pola stigli. U suštini trenutno učimo kako, šta i gde ide, da bi to mi doveli do perfekcije da možemo da radimo montažu na terenu sami. Bez... A koliko treba vremena otprilike za ovaj jedan da se namontira? Pa, kako smo nešto pričali sa ovim ljudima koji su Poljaci, koji ovde duže rade, mislim da otprilike 1 do 2 dana, zavisi koja grupa to radi, koliko ljudi. Koliko obično radite preko dana? Pa, najviše do 10 sati. 10 radnih sati. Da, 10. Kad se počinje? Ujutro 7:30. I do? Do 1, posle od 1 do 2 je pauza za ručak i od 2 do 6 ili do 7, sad si imao potrebe. Kako treba, šta treba. Zašto si se ti odlučio da dođeš ovde da radiš i kako si saznao uopšte za ovaj posao? Pa, trenutno preko najboljeg druga iz Kladova koji mi je preporučio posao. Sve je korektno za sad, ja sam trenutno na održavanju jagodi i maline. Sve ide kako treba, učimo, tu smo za to i to je to. Kako se slažete sa ostalim, da tako kažem, iz komšijskih država? Pa u redu imamo odlične Poljake i Rumune, ali su u stvari mađarskog porekla. U redu, ljudi su i ovde rade kao i mi. Možda nas gledaju kao konkurenciju, možda ne, ali u suštini već posle 6-7 dana stvari ono, dolaze na svoje. Svako... Skoro svi imamo iste cilje. Svi su i cilje, svi su to da rade. Znači, bez pitanja možemo što... Znaš kako se to radi? Ne. Sve je zatim ovo... Donje vrate, samo donje vrate, jel? Ne, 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 gornje je donje. Ne, donje... Gornje ne. Samo donje. 2, 3, 2. 1, 2, 6. Uđe to vše naše. Ja sam zatvarao juče sve. Ima tvoj tu nevata, ja sam pa ne znam se vajeta. Tako je za čuvanje.